U Kulturnom centru u Čačku prilična izložba od više od 100 dečjih radova nastalih u okviru rada likovnog studija za decu. Motivi su različiti, a mladi umetnici su prikazali sve ono što ih inspiriše. Radionicu su vodile Katarina Limpijević i Dragana Lazović. Dragana Lazović je više od dve decenije aktivna kao nastavnica likovnog studija, Katarina je tu zadnjih godinu dana, rade sa više od 30 polaznika uzrasta od 6 do 12 godina, oni su raspoređeni u dve uzrasne grupe, znači četiri grupe nedeljno održavaju likovne časove i ovo što se nalazi ovde na gornjem holu u kulturnom centru je zapravo produkt koji je nastao tokom sedmomesečnog njihovog aktivnog rada. Do 22. juna možete pogledati radove na različite teme, zapravo nastavnice osluškuju interesovanja dece, naravno i nameću i navode ono što bi trebalo naučiti kroz likovno stvaralaštvo, ali mislim da je ovde najvažniji cilj zapravo tu dečiju kreativnost, želju i ljubav preneti na papir kako i oni žele, kako oni doživljavaju i vide, ali sve negde vođe da kažem nastavnicama Draganom i Katarinom. Različite su tehnike, različit je i način, i papir, i vunica, i tempere, i bojice, i samo grafitna olovka. U svakom slučaju jedan spektar zaista prelepih dečjih radova za uživanje, za posetiti, što stariji sugrađani, pa i oni najmlađi, kako bi nam se možda pridružili negde tamo od oktobra meseca, kada će likovni studio Kulturnog centra Čačak ponovo startovati sa svojim radionicama, odnosno časovima. Tu će naravno biti i Dragana i Katarina. Svi koji žele, koji vole da crtaju i slikaju, mogu biti deo naše likovne priče, da kažem likovne porodice Kulturnog centra Čačak.